Pozorište je dom u kome obitava jedan drugačiji svet. Svet u kome žive ljudi, životinje, mora, vetrovi, čitavi gradovi. Njega nastanjuju junaci bajki i mašte. U njega se usele i junaci knjiga. U njega mogu da stanu beskrajna prostranstva i vekovi. Ovako je na pitanje šta je pozorište odgovorila Emilija Cerović mlađa, teatrolog. A vama želim dobar dan i dobrodošli u našu emisiju Umetnost ima reč. Moje ime je Milica Živković, a danas u ulozi voditelja sa mnom bit će Tara Stepanović. Ćao, Taro. Dobar Biljana dan. Biljana Šokranac. Dobar dan. Vasilij Aleksić. Ćao, Vaso. I Milica Bodiroga. Dobar dan. Dobar dan. Nismo slučajno počeli ovu emisiju odgovorom na pitanje šta je to pozorište. Ovo je samo jedan od mogućih odgovora na pitanje šta je to pozorište i šta bi ono sve trebalo za nas da predstavlja, a šta zapravo predstavlja. Današnja gošća je glumica Jelena Matijašević. Dobar dan, Jelena. Dobar dan svima. I dobrodošla u našu emisiju i zaista mi je velika čast i zadovoljstvo što si sa nama. I nadam se da će i tebi biti zabavno i svim onima koji budu gledali našu emisiju. Ja sam veoma počastvovana što ste me pozvali da budem vaš gost. Mislim da ću, pokušat ću da dam neke pametne odgovore i da ovim mladim ljudima pomognem da nađu svoj put u umetnosti, a umetnost će od ovog trenutka imati reč. Taman, za početak imam ja jedno pitanje. Danas je, nažalost, moderna reč, ne samo moderna, nego i često čujemo i na TV-u i u svakodnevnom razgovoru, reč izolacija. To je sad moje lično mišljenje, ne znam kakvo je tvoje, mislim da je umetnost, nažalost, u Srbiji bila izolovana i pre nego što je počela izolacija zbog virusa. Zanima me, ti si odlučila da budeš glumica. A danas mladi ljudi čini mi se odlučuju da budu glumci, glumice, balerine ili da se bave nekom vrstom umetnosti samo zbog popularnosti. Kada si ti odlučila da se baviš ovim poslom, šta je bio tvoj motiv i šta si mislila da je pozorište tada, a sa čim si se suočavala na početku svoje karijere i sa čim si danas suočavaš? Ja prvo moram da kažem da ja uopšte nisam odlučila da se bavim glumom. Ja sam kao vrlo mala zapravo shvatila da ja jesam glumica. Ja nisam pristajala da budem bilo šta drugo, sem da budem glumica. I moja odluka nije bila do mene uopšte. Moja mama se mnogo, mnogo mučila jer je negde znala koliko je težak taj umetnički život i uopšte koliko je kultura kod nas zapostavljena. Ne pričam samo o finansijskom delu, pričam o tom nekom duhovnom i duševnom delu koji pati. Ali sa mnom nije bilo razgovora. Ja sam već kao jako, jako mala u obdaništu pokazala sklonost ka publici, ka sceni, ka poeziji pre svega. Ja sam svoj prvoj simpatiji u obdaništu napisala prve stihove. Imala sam 4 godine, tada mi je mama zapisivala moje misli. A posle kada sam naučila da pišem, počela sam i sama da zapisujem svoje misli i da recitujem. Neizlečiv sam romantik. Mislim da je to jako važno. Mislim da je svaki čovek romantičan, samo što smo zaboravili da pustimo to iz sebe. Tako da nisam odlučila, ali ono što jesam odlučila to je da se zaljubim u velike glumice koje sam gledala u pozorištu, da se zaljubim u taj neki život koji oni žive, da se zaljubim u sve to što mogu da naučim prvenstveno u pozorištu. Naravno, veliki sam filmofil, postala, jel, vremenom. Tako da nije teško kada živite u Srbiji da zavolite glumu. Ovo podneblje je vrlo plodno i mi imamo i sada, a nekada smo imali ozbiljno velike glumce, ozbiljne umetnike, ozbiljne stvaraoce. Tako da sam ja, eto tako to pustila da se to u meni rađa. Uvek sam tako volela da se dopadnem
uvek sam volela da nosim mamine štikle, oblačim mamine stvari, ja pretpostavljam da su sve devojčice to radile, jel tako? Kad mama ode na posao, pa se mi šminkamo i pretvaramo da smo neko drugi, ali kada je došao taj trenutak da se upiše fakultet, ja sam, nažalost, nisam upisala iz prvog puta, a sada kada pričam, kažem, na sreću nisam upisala iz prvog puta. Ja sam išla u razne škole glume i jedna od najpoznatijih škola glume u Beogradu, pa i u Srbiji je škola Dadov. Ja sam bila, ja volim da kažem, prvakinja Dadova, sa, eto, vama možda poznati Milošem Bikovićem, Ivanom Zekićem i tako. Mi smo negde bili generacije i odrasli smo zajedno i mnogo mi je drago usput da kažem da su neki moji drugari poput Miloša Bikovića napravili ozbiljne velike umetničke karijere. I onda sam upisala fakultet u klasi Ivana Bekjareva. On me jedva primio. Ništa mu se nisam dopala. Video je onda sam ja talentovana, ali nešto se ja tu njemu nisam dopala. Ono što jeste važno da se prvo kaže za glumu, to je da kada dođete na prijemni ispit, to je samo odluka profesora. Ako se vi njemu ne svidite taj dan, da li vam je ovakva kosa ili da li je njemu onakav dan, vi niste prošli. Zato mi često koristimo izraz primljen je preko veze. Ja nisam imala vezu, te sam malo sačekala i studirala sam godinu dana medije i komunikacije, što meni nije bilo teško, jer ja ne zaklapam, jel tako, kao i svaka glumica i profesorka, naravno. Tako da sam upisala glumu i to je najlepši period mog života. Te škole glume i posle to studiranje, ali kada sam završila fakultet, Mirjana Karanović nam je delila, pretpostavljam da svi znate ko je Mirjana Karanović, nam je delila diplome i rekla: e, sad vi mislite da je gotovo, a tek sad počinje. I mi kao, šta počinje? Počinje muka, počinje čekanje, počinje takmičenje, nadmetanje, dokazivanje, patnje, čak neki depresije. I ja sam se zaista... Samo, izvini što te prekidam, vrlo je zanimljivo to što govoriš. Kada kažeš počinje patnja i ona sve to govori, ali suština mi se da ne pomisle sad ovi mladi ljudi da je sve patnja i da je sve bol. Zapravo, od tog momenta kad ti je neko rekao da je patnja, pa kroz tu čitavu patnju koju si prošla, bol, taj proces koji si prošla do prvog izlaska na scenu pred punom salom i do prve predstave, ipak, da li je sve to vredelo u tom momentu? Kako ne? Ma kako ne? To, kako dolazimo do toga, mislim, danas mladi ljudi kažu, ma, popularni glumac onaj koji je na filmu, ma ko je ovo, ne poznajem ga, jel on glumi samo u pozorištu, kao, ti si glumica, pa stvarno, a gde glumiš? Onda ti kažeš u pozorištu, oni kažu, aha, u pozorištu, a na nekom filmu ne. Kako si se sa tim suočavala? Mislim, danas u Srbiji, pomenula si mnoge poznate i velike glumce, danas u Srbiji, čini se, nisu na ceni samo kvalitetni ljudi, ne govorimo samo o glumi, nego generalno umetnosti, nego su na ceni samo oni koji su stigli do toga da budu popularni. Taj moment me zanima, jer pozorište, sve što studiraš u toku fakulteta je nešto sasvim drugo do onoga što vidiš u stvarnosti, kao i u svakom poslu, u svakoj profesiji. Ja moram na početku, da, ovaj je sjajan put za početak razgovora, ja samo moram na početku da kažem ovim mladim ljudima, nema leba bez motike, znate kako babe kažu, ako mislite da ćete bilo šta, ali bilo šta u životu da postignete bez patnje, ja kada kažem patnje, ja mislim trud, ja mislim mukotrpan trud, ja mislim ulaganje u sebe i mislim... To je sve vezano za strast, to je sve vezano za ljubav prema nečemu. Znate kako, i kad se zaljubite, budite spremni da patite. E tako, kad se zaljubite u umetnost, budite spremni, ili u bilo koju drugu profesiju. Evo, pogledajte sada doktore, mi ćemo da kažemo, oni se pate. Ne, oni rade svoj posao, naravno, sada prekovremeno, naravno ima i više pacijenata, pa ja kažem, to je patnja. U smislu umetnosti, ja kada sam upisala glumu i kada sam prvi put stala kao jako mlada na scenu, ja sam znala da sam pobedila. Ja sam znala da je to to.
Tako da sve što me je posle čekalo, kod koliko god bilo teško, koliko god bilo lepo, znala sam da ima još i ima još. I tu je umetnost zapravo prelepa, zato što bi rekla Mira Banjac, šta sve nisam odigrala, šta sve još nisam naučila, a ima 90 i kusur godina. Tako da u tom smislu mislim da je patnja, da postoji patnja i s druge strane ne može sve da bude lepo i ne treba sve da bude lepo. Dobro, hvala ti, pa ja sad prepustim svojim koleginicama i kolegi reč, pa eto, sigurno sam da oni imaju neka još pitanja za tebe, pa da ih čujemo. Može? Moje zadovoljstvo za razgovorom sa vama. Moje pitanje je, mislim, znam da je ovo često pitanje za glumce, ali pozorište ili film? Da, jeste često pitanje, ali nije tako čudno. Ja imam jednu teoriju, možda se nećete složiti, ali evo, možda vaša nastavnica hoće. Ja sam se zaljubila u pozorište, odmah da kažem. Mislim da je pozorište, da me ne shvatite pogrešno, veće od filma, samo zato, a nije mala stvar, zato što je to trenutak. Nijedna predstava nije ista, Predstava se sprema dugo. Nekad mesec, nekad dva, nekad tri, nekad šest. I taj trenutak kada se digne zavesa, to je to. A film, serije, to možemo da vratimo, možemo da snimimo, što ne znači da, da mi nije privlačno. Ja sam snimila film i to je jedna druga vrsta umetnosti, prosto druga vrsta istraživanja sebe. Ali svakako pozorište. Pozorište je moja prva i poslednja ljubav. Pa u pozorištu isto tako ne možete da vratite trenutak kao ni u stvarnom životu. Tako da to je taj jedan jedinstveni, zbog toga pozorište možda najbolje podražava život. Ok, dobro, dalje. U stvarnosti ima toliko materijala, a u pozorištu tako malo sadržaja za mlade. Zašto nema dobrih pozorišnih komada za decu od 13 do 18 godina? Da. Ja ne znam zašto. Ja nemam odgovor. Znate šta je paradoks cijele ove priče? Tara, evo, sa tobom pričam. Konkretno, naravno, obraćam se svima. Paradoks je što... Konkretno pričam o zemlji Srbiji, ovo nema nikakve veze sa politikom, odmah da se razjasnim. Ja jesam politična, ali ovo nema veze sa politikom. Svi pričaju kako su nam deca raspuštena, kako ne idu u školu, kako ništa ne čitaju, kako niko ne ide u pozorište. Pozorišne karte su jako skupe. Naši glumci imaju jako niske plate, veoma niske plate, ne jako, veoma niske plate. Za kulturu se odvaja mnogo malo para iz državnog budžeta, kada pričamo sada o tome. I onda taj novac ode na velike projekte. A u mladost ili u vas mlade se ne ulaže. Ja sam jednom prilikom pre par godina napravila, mislim da to vaša nastavnica zna, jednu predstavu edukativnu za vaš uzrast, ali ja to nigde nisam mogla da prosto dalje prodam, nemojte pogrešno me razumete, nego da idem po školama. Ljude to ne zanima, ljudi koji vode škole nemaju vremena za to. Mislim da je problem u sistemu. Mislim da je veliki problem u sistemu. Moje kolege bi rado radile te takve predstave zato što je to, kako bih rekla, veliki izazov. Veliki izazov, jer sam radila takav projekat o trgovini ljudima, o prostituciji, o drogi, i to je nešto s čim se vi verovatno susrećete svaki dan i borite, a neki se možda i ne bore. Tako da, eto, neka bude moj odgovor da ja verujem u teoriju zavere da nekome to ide u korist. A sad, kome to ide u korist, ja ne znam, ali žao mi je što je to tako. Eto, Tara, žao mi je što je to tako i nemam odgovor i možda bi mogli svi zajedno da napravimo nešto. Pa, mislim da je to neophodno, jer moramo vaspitavati zajedno. Mislim, prosto korelacija između porodice, škole i u svih ustanova kulture mora da postoji, jer veruj mi, evo Jelena, ja sam svedok da mladi ljudi itekako imaju mnogo talenata, mnogo želje da vide kvalitetnu pozorišnu predstavu. Vodila sam ih i ja, znam i moje kolege na predstavu, čak i one kao za odrasle.
a mada ja ne delim nikad predstave za decu i za odrasle, kao što ni knjige ne možemo tako da podelimo, tako da mislim da su mladi ljudi željni kvalitetnog sadržaja i da podhitno moramo da se udružimo i da nešto kome god to išlo ili ne išlo u korist, da nekako uradimo nešto dobro i da im kroz neki kulturno-umetnički sadržaj poturimo znanje, odnosno neke kvalitetne životne poruke. I među ovim mladim ljudima sada koji sa nama razgovaraju danas imaju oni koji su učestvovali u različitim projektima o vršnjačkom nasilju, o raznim temama i nažalost aktuelnim problemima u našem društvu. Tako da, Tara, odlično pitanje i smatram da u stvari postoji želja i sa jedne i sa druge strane, odnosno i od strane glumaca i od strane nastavnika, međutim nešto tu uvek dolazi do nekih kočnica, tako da pravo je vreme da opustimo kočnice i da se udružimo kako bismo stvorili mladu pozorišnu publiku, jer mislim da je to neophodno. Ako ih ne vodimo u pozorište od početka, neće znati ni kasnije kako da prepoznaju kvalitetan sadržaj. Jeste, ali ja moram da kažem jednu stvar. Mislim da je školstvo, vi nastavnici, da ste odgovorni za to. Eto, i sama kažeš kako si ti i tvoje kolege pokrenuli nešto. Kada bi svaki nastavnik to pokrenuo, možda bi bilo pomaka. Oni su željni da ne gledaju, ne znam, televiziju ili neke pevaljke ili da ne budu na Instagramu i na Facebooku, ali ako im mi ili to... Ili da budu, ali da vide neke kvalitetne sadržaje i tamo, da. Apsolutno, pa mi ne možemo da pobegnemo od toga da na televiziji ima svega, da na društvenim mrežama ima svega i mi sve treba i da vidimo, ali trebalo bi da znamo šta je, što bi mladi rekli, trash, a šta je prava vrednost. Tako je, to. Tako je, slažem se. Dobro, hvala Taro. Ovo pitanje bi možda moglo pokrene veću debatu na nekom višem nivou. Apsolutno. Dobro, sledeće pitanje. Šta znači biti popularan u današnje vreme i da li je danas popularnost razmerna kvalitetu? Vasilije, je li tako? Da. Vasilije, lepo ti je ime pod jedan. Drago mi je da je neki dečak sa nama. Šta znači biti popularan? Pa u današnje vreme to znači da će da vam priđu neki ljudi na ulici da se slikaju sa vama i to je to. Eto, to znači biti popularan. Popularnost je najveća glupost na svetu. Sad ću da vam kažem zašto. Zato što vas to sprečava u tome da imate svoju intimu, da imate sebe, gubite sebe. Naravno, ko zna time da se igra time, onda i ostane normalan čovek. Popularnost naspram kvaliteta nema nikakve veze. Popularnost je nešto što televizija nam pomaže da budemo popularni, veoma mediji uopšte rade na popularnosti, tako da danas neko ko ima novca i možda bude popularan. Kao što vidimo, to je, na primjer, to je sa starletama, to je sa reality igračima, oni su svi popularni. I sada ja, koja sam radila jedan humanitarni serijal, snimala filmove, radim u pozorištu, sam manje popularna od neke starlete. E sad, eto, ako je to normalno, i to nije samo kod nas, odmah da se mi razumemo, to je svuda u svetu, prosto mediji su mnogo jaki, kao što nas teraju da pijemo Coca-Colu i kupujemo određeni prašak, tako nas teraju i da volimo neku glumicu i da slušamo neku pevačicu i da imamo usne kao neka starleta. Tako da, postoje ljudi koji rade svoj posao časno, pa su uz to i popularni, a postoje ljudi koji ne rade nikakav posao, niti časno to što rade, pa su popularni. Tako da, popularnost naspram kvaliteta nema nikakve veze. Da, i važno je da znamo da ako je neko popularan nosi ogromnu društvenu odgovornost, ako je neko popularan trebalo bi da svoju popularnost iskoristi za neke prave stvari. Da popularizuje svojom popularnošću neke prave vrednosti. Dobro, i ovo je jedna široka tema, ali dobro je da imamo, mislim,
ponekad treba čuti obe strane priče. Naprimjer, možda postoji među tim ljudima neki koji su u dubini duše dobri ljudi, ali prosto rade pogrešne stvari ili neke stvari koje se nama čine pogrešnim. Tako da opet svako bira svoj put, a mi biramo šta će za nas biti popularno. Apsolutno, apsolutno, ovaj, slažem se, ali mislim da je u ovoj nekoj priči novac presudan. Ljudi žele da budu popularni da bi imali novca. I ima i toga. Tako da nemojte nikada ništa raditi zbog novca. Radite samo zbog svoje duše. Napravit ćete grešku. Nemojte uopšte da sumnjate u to. I sigurno ćete napraviti neki pogrešan korak kao što sam ja to uradila. Ali nemojte ništa raditi samo i isključivo zbog novca. Ovaj, sve dođe na svoje i sve će biti u redu. Ja mogu da kažem za sebe da sam popularna. Mene ljudi prepoznaju, ali isto tako sebi ne dozvoljavam da na društvenim mrežama, ne znam sad, da ne uđem u nečije pitanje, nadovežite se, ovaj, ne mogu da se setim kako su pitanja bila, ovaj, ali sebi ne mogu više da dozvolim neke stvari. Prosto i kada izađem u grad i kada odem u prodavnicu i kada se nekom obraćam, ja sam primer mladima. Mene na mom Instagram profilu, ja nemam Facebook, prate maloletna lica. Ja ne smem da budem prosta, ne smem da budem vulgarna, zato što ja to nisam gledala kad sam bila u njihovim godinama. Meni je to bilo zabranjeno, dobro, mi smo u drugo vreme rasli, ali prosto, a opet sa druge strane, naravno da ja i nosim i štikle, izlazim u grad i naravno da imam dečka, mislim, sve to normalno i sve to znamo, ali isto tako moram da kažem i šta čitam i šta gledam i da dam preporuku i da se, mislim, pristojno ponašam. Da, to se upravo na to se odnosilo moje pitanje i ja sam htjela da vas pitam, pratila sam mladi, to kako vi doživljavate društvene mreže, Instagram, šta mislite, da li je život i to kako se vi predstavljaju tamo drugačije nego što je zapravo i vaše mišljenje generalno o društvenim mrežama? Pa Instagram, ajde sad ćemo uzeti Instagram, mislim sve društvene mreže su ovaj, prelepa platforma za laži. Ovaj, mislim, ja samo ako krenemo od filtera ovaj, i od ne znam, tih, kako se zove, leptirića koji su oko nas i srca u očima i svačega nečeg, ovaj, to su u suštini ja mislim da se tu ljudi prodaju, da su to ozbiljne reklame, da udaju, na primjer. Zaista to mislim. Ovaj, ali sa druge strane, na tom Instagramu ima vrlo zanimljivih stranica, pretpostavljam i na Facebooku, ovaj, i o književnosti, i o pozorištu, i o modi, zašto da ne, i o sportu, ovaj, ali to nije zabavno mladima, zato što im nije predstavljeno tako. Ovaj, mislim da je zloupotreba društvenih mreža jedna odvratna stvar. Ja se trudim da budem prirodna. Eto, ne znam kome prati, kome ne prati. Ja svaki dan eto, pokazujem kako radim vežbe, čitam neku knjigu, provodim vreme sa roditeljima, sa prijateljima i trudim se da mladi vide da ja nisam neki vanzemaljac, nego da sam jedan običan čovek koji ima bubuljicu, ima ponekad prljavu kosu, nekad je nervozan, nekad lepo ispadne, nekad ne ispadne lepo. Tako da Instagram, bilo koja društvena mreža, ne sme biti platforma za laž, ne sme biti platforma za prodaju mladih devojaka. Eto, mi znamo da postoji to zloupotreba tih društvenih mreža od strane nekih lica, ne znam da li ste čuli za to, ovaj, i da li ste uopšte pričali o tome sa nastavnicom, da treba da budete vrlo, vrlo obazrivi, pogotovo vi devojčice, jer postoje ljudi koji su bolesni. Eto. Društvene mreže treba da budu neki naš pogled u svet. Nije problem u društvenim mrežama, naravno, one su i kao moja generacija imala, ne znam da li si ti, ja se sećaš, MySpace, pa od toga je sve počelo, i Krstaricu, ja sam to njima pričala. Dakle, ja ne mislim da su društvene, na primjer, moj mišljenje da nisu pogrešne, ali se pogrešno koriste, baš ono što si ti rekla, i da bi bilo dobro da neke sadržaje možda malo više popularizujemo i
plasiramo, a to je opet naš zadatak, zadatak i profesora i roditelja, zašto ne i glumaca, svih javnih ličnosti, da apeluju na to da deca treba i da nešto nauče, sad imamo i online nastavu, dakle nije problem u internetu i korišćenju internet platformi, problem je u načinu, odnosno u razvijenju kritičkog mišljenja, da znamo da i na internetu nije sve što pročitamo tačno, da ono što je na Wikipediji nije pouzdano i tako neke stvari, tako i na Instagramu nije svaka stranica dobra i svaki profil dobar. Apsolutno se slažem, ali evo ja moram da dam jedan primjer baš, kako se zove, lepo je što je i Vasilija tu da čuje. Mi smo u jednom trenutku preko medija, društvenih mreža i ostalo dobili plasiranu vrednost da zadnjica Kim Kardashian je jedina ispravna. Jel' tako, devojke? I ko nema zadnjicu kao Kim Kardashian, bolje da je nema. Ja da vam kažem, ja za tri života neću imati tu zadnjicu. Danas se to pretvorilo da ja kada uđem na Instagram, vidim svaku treću devojku u tangama koja pokazuje da li veštačku zadnjicu, da li svoju zadnjicu. Šta je to, Milice? Tako je, to su vrlo neprimereni sadržaje, ali opet kažem, tu smo mi da posredujemo između takvih sadržaja i korisnika društvenih mreža. Tako da mi ne možemo, kao što ne možemo da zabranimo reality program, ne možemo da zabranimo bilo kakav sadržaj na televiziji, ali ako podstaknemo kod dece kritičko mišljenje, da rasuđuju da nije ta zadnjica ili ta fotografija primerena, pristojna, da to nije način da nekog osvojiš, da privučeš pažnju, onda će one to bolje razumeti. Ja bar mislim, verujem, evo, pošto ovdje imamo primere devojčica koje zaista potpuno drugačije razmišljaju i mislim da ima sve više dece i mladih koji razmišljaju potpuno drugačije, koliko god mi mislimo da oni misle pogrešno, vrlo često nas demantuju i svojim delima i svojim rečima, načinom oblačenja i stvarno su cool u onom pravom smislu te reči cool, a ne u onom pogrešnom smislu. Hvala Bogu. Arava, tele si nešto da kažeš? Da, društvene mreže ili razgovor uživo? Pa razgovor uživo. Sve više volim uživo. Žao mi je što, eto, družit ćemo se naravno još koji put. Ja sam rekla vašoj nastavnici da ću uvek biti raspoložena da dođem. Pa sve uživo. Krenuli smo od pozorišta, jel? Sve uživo. Sve uživo. Tačka. Da. Baš, hvala. Ako postoji neka knjiga koju biste preporučili mladima, koja bi ta knjiga bila? Da. Sad pazite ovaj kliše, ali ja to moram da uradim. Mislim da svaki čovek, pročitala sam ovo pitanje pa sam pričala sa mamom i došli smo od istog zaključka. Mislim da svaki čovek treba da pročita Malog princa. Da, pretpostavljam da ste svi vi to pročitali, ili niste, ako niste, pročitajte, jer se ljudi zaista razlikuju po tome da li vide šešir ili vide slona. Jer ta knjiga može da se čita u raznim dobima. Ja sam je čitala pre 20 godina, sada kada je pročitam, skapiram potpuno nešto novo, a mislim da bez Duška Radovića i Nike Antića ne može da se živi. Tako da, pročitajte sve od Duška Radovića i od Miki Antića i shvatit ćete. Da. A da, imam još nešto, izvinjam se, samo da kažem Vasiliju, naravno nisim nego odgovaram. Ja, ne znam da će se vaša nastavnica sa mnom složiti, ja mislim da je važno čitati. Tačka. Naravno, vremenom ćete videti šta vam više leži, šta više volite, ali kada neko kaže, jao, nemoj to da čitaš, zašto? Pročitajte sve. Sve što vam padne pod ruku, pročitajte. Sada kada su lektire neke, to će obično da vas mrzi, jao, kad je lektira u pitanju, pa nemoj. A onda ćete kroz par godina uzeti tu lektiru i vidjeti da je to zapravo jedna, što biste vi mladi rekli, gotivna knjiga. I mislim da šta god da vam dođe pod ruku, probajte. Ne ide. Ostavite, uzmite sledeću, ali čitajte. Čitajte knjige, čitajte fizičke knjige, trudite se da ne čitate preko telefona ili preko laptopa, prvenstveno zbog zdravlja, a onda i zbog tog nekog osjećaja koji je jedinstven. U filmu Vir, šta je stvarnost, a šta fikcija?
Kada pitaš šta je fikcija, misliš na šta? Pa ceo taj svet je vrlo opasan, mogu reći. I koliko je to realno, koliko se to zapravo u stvarnosti istina? Ponekad mislim kad gledam naše domaće filmove da znamo da ublažimo stvarnost. Film Vir oslikava, kako bih rekla, tri priče, to je takozvani triptih, jel? Prva priča je povratnik iz zatvora, to ne može da bude, ja igram njegovu devojku, jel tako, to ne može da bude lepa priča. Druga priča prati jednog okorelog kriminalca, a treća priča je čovek koji se vratio sa ratišta. U suštini, to nije bazirano na istinitim pričama, ali ima elemente nekih života, nekih ljudi. Tako da nema fikcije, sem tih nekih efekata koje su korišćeni u filmu, nema fikcije. Nažalost, mi smo i vaša nastavnica i ja nekako dokačili taj period koji je bio u našoj državi, koji jeste bio strašan, kao što i danas postoje neke strašne stvari u kojima treba razgovarati, treba pričati. Tako da, nažalost, nije bilo mnogo fikcije. Dosta je tu bilo i nasilja, ali na kraju smo videli da kad uđeš u Vir, ne možeš da izađeš iz njega. To jeste point. Da. Pa u svako umetničko delo je utkano nečije iskustvo, dakle neka stvarnost. I Crnjanski kada je pisao svoja dela, rekao je teško da bi bilo koji pisac mogao da napiše nešto o ratu ako ga direktno nije doživeo. Tako da ni u bilo kom umetničkom delu, pa čak i na filmu, ne može ništa bez iskustva. Zapravo sve je negde u knjigama napisano i negde već je neko odigrao i doživeo, a mi kada vidimo da je taj neko preživeo, onda možemo da kažemo je dobro, u redu, nisam sam. Jeste, pa kao što je to uradio i Selimović. I on je svašta nešto preživeo, pa napisao mnoge knjige koje su teške. Eto, Selimović je divan za čitanje. Eto, to preporučujem svakako, ako se nastavnica slaže, naravno. Pa slažem se, samo pre Selimovića bi bilo dobro formirati neki čitalački ukus kako bi mogao dobro da razumeš ono što Selimović kaže, a i opet za čitanje tako ozbiljnih književnih dela treba neko životno iskustvo ipak. Tako da, za Selimovića pričekajte još malo, čitajte ono, malo laganije nešto dok dođemo do Selimovića. Uživajte još malo u detinjstvu. Kao, ima fikcije u Viru, nije sve tako stvarno. Okej, hvala ti, Mico. Recite mi, ko je Beka i kakva je to žena? Pošto ste vi tumačili njenu ulogu u filmu Vir. Ja mislim da Beka nikad nije postala žena. Da je Beka ostala devojčica. Beka je... Ja sam tu ulogu dobila na akademiji. Verovali ili ne, presudno na castingu je bilo to što jako lepo psujem. Eto, toliko o Beki. Ja sam taj lik gradila kroz jednu slepu zaljubljenost u tog njenog dečka. Beka je neko ko ni ne sluša tu muziku, ni ne oblači se tako. Nigde to nije mogla da vidi. Ona je zapravo iz jedne fine porodice, ali je jedan ozbiljan kontraš. Kao što je većina dece u pubertetu radi, mi kontriramo roditeljima, okolini i ostalima. E tako je isto i Beka kontrirala i zaljubila se u jednog mangupa ozbiljnog koji je na kraju završio u zatvoru. I ona je njega zaista volela. Zaista volela i zaista patila za njim, a to zapravo nije bila ljubav. Tako da, mislim da ona još uvek nije odrasla. Mislim da će ona ostati večna devojčica. Eto. Hvala. Idemo dalje. Koje je sledeće pitanje? Šta je za vas kuća od srca?
Kuća od srca je jedan sjajan projekat. Kuća od srca je ujedinjenje ljudi da se pomogne socijalno ugroženim kategorijama. Kuća od srca je nešto najbliže maloj državi, gde se svi ujedinimo i radimo da bismo nekome ko nema pomogli. Kuća od srca je za mene velika škola, kao glumiti. Ja sam se vrlo protivila što ću biti na televiziji, što ću uopšte biti neka vrsta voditeljke, jer ja sam htjela samo da budem glumica i uopšte mene ta popularnost ne zanima. Ali kada sam čula o čemu se tu radi i šta ćemo mi sve raditi, pristala sam. Ja sam, eto, 5 sezona, da ne kažem 4 godine, radila, sagradila sa Žarkom preko 25 kuća, upoznala divne ljude, jela divnu klopu, proputovala Srbiju, fizički se aktivirala. To je jedno izuzetno iskustvo i zahvalna sam i Žarku i toj prilici i Bogu što eto sam ja bila u pravo vreme na pravo mestu i što sam imala priliku da pomognem nekome. Tako da Kuća od srca je za mene jeste negde progurala kao javnu ličnost, što biste vi rekli, kao neku popularnu ličnost. Ali mislim da sam odabrala dobar put i što sam izabrala da to bude kroz humanitarni rad. Mislim da u ovo vreme su ljudi zaboravili da pomažu jedni drugima, kako god. A nažalost ima dosta ljudi koji nemaju. Ja sam se tu susrela i sa bolesnim decom i sa ozbiljnim tragedijama i mislim da sam mnogim porodicama ulepšala bar taj jedan mesec koliko sam provela sa njima. Tako da, u svakom slučaju, jedan lep period mog života i jedan dobar projekat. Hvala. Iako ste donekle već odgovorili na moje pitanje koje ću vam sad postaviti na početku emisije, šta biste vi poručili mladima koji žele da upišu glumu? Pa oni koji žele zaista da upišu glumu, njih ne zanima šta ću ja da kažem. Kao što mene nije zanimalo šta će meni da kaže moja mama. Jedino što im poručujem je da dobro razmisle da li to zaista u dubini svoje duše toliko vole. Gluma je, kako kažu, gluma je, to je dijagnoza, to nije zanimanje. Da budu spremni na čekanje, da budu spremni na padove, da budu spremni na to da uvek budu spremni. Ali ja podržavam ljude koji to žele. Mislim, zašto pa toliko mladih glumaca je uspelo, pa toliko lepih stvari ima da se radi. Pa nije samo uspeh u glumi ako glumite u seriji ili na filmu i ako ste popularni. Gluma je svuda. Na kraju krajeva, evo, ja imam bratanca. Niko nema takvu tetku kao on. On ima po 4 predstave dnevno. To možda se vidi na mom Instagram profilu. Ja sam od pajaca do princeze svaki dan. Tako da podržavam. Naravno da podržavam. Misli se da glumci moraju da zabave narod, pa da li biste sa nama podelili neku anegdotu sa snimanja? Da, to je uvek, mislim, u svijetu pozorišta obično kaže, ajde glumac, kaže nešto smešno. Tako da, ajde glumica, reci nešto smešno. Pa, ja moram tu da zamerim mojim kolegama. Mi jesmo u neku ruku zabavljači i od nas se očekuje da budemo zabavni. Ponekad i tragični. Mislim da se neki ljudi tako brecnu na to i tako se naljute kao šta ja tebi imam da glumim. To bi isto bilo kao kad bi došao električar i vama pukne sijalica i kažete mu, možeš, molite, mi zameniš ti sijalicu pošto bolje znaš, a on kaže, ma majke ti, što ja da ti meni, jel? Tako da, ja bih vašu nastavnicu uvek pozvala
ako imam neku nedoumicu oko srpskog jezika, književnosti, da mi preporuči neku knjigu, jel tako? Tako isto mislim da glumac treba da bude zabavan, da je to naša obaveza. Kada kažem zabavan, ne mora da bude smešan. Apsolutno ne mora da bude smešan, može ponekad da i odrecituje nešto. Zašto da ne? Anegdote sa snimanja, verujte mi da sam toliko puta upala tokom kadra u rupu neku, toliko sam se puta staplela, stala na lopatu kao u crtačima, samo što me nije lupila po glavi. Da ne pričam o tome da sam došla na snimanje filma, mislim, kada ste na gradilištu, zaista razne stvari mogu da vam se dese. Čak sam nekada u kadru ostala nema, kada pričam sa nekim, pošto ti ljudi znaju da budu vrlo neposredni, onda, eto, ne smem to sa vama da podelim šta su mi sve pričali. Mislim, tako, eto, prosto čovjek kome gradim u kuću poče da mi priča koliko ljubavnica ima. Koliko je on žena imao i šta je on sve sa njima radio. Ja kažem, ma dobro, dobro, ne pitam vas to. Ne, ma dobro to. Onda on počne da priča od kulina bana. Mislim, od tih nekih stvari koje su životne do toga da kada sam prvi kadar snimala za film Vir, došla sam na snimanje i meni je reditelj rekao, znaš Jelena, ti se sada budiš i ti si gola. Molim? Pa ti si gola. I kažem, kako bre čoveče, gola, to ne piše nigde u scenariju. Kaže, pa kako pobogu čoveče? Pa mislim, budiš se, spavala si sa dečkom i ti si gola. Ja kažem, dobro. Dobro, u redu, šta ćete? Glumica, to je sve život. Prosto morate biti spremni na to. Da se ljubite sa nekim kom se dopada, da se skinete. Mislim, jel? Hajde, dobro, pređem ja preko toga, skinem se. Nije ni važno. Ostanem u donjem vešu. Ustajem ja da kažem svoju prvu repliku i sada to izgleda ovako. Ovako ustajem i govorim svoju repliku. Reditelj kaže, stop, ja student glume, sramota me, izvinjam se, nešto sam pokvarila, izvinjam se, gde ste? Nije se, tu smo, samo nastavi. Dobro. I reditelj meni kaže, jel možeš da dođeš u susednu prostoriju, samo nešto da porazgovaram? Kaže, mogu. Kaže meni reditelj, Jelena, slušaj me, govori normalno. Ti sada nisi na pozorišnoj sceni. Govori normalno, znači, nemoj da vičeš i nemoj da artikulišeš ovako. Gledam ja njega, mislim, se ovaj nije normalan, mislim, svašta. Kaže, mogu da pogledam snimak? Deco moje. Ja sam ovako govorila i pitala ga, jel ti se dopalo? Mene je toliki blam bio. Ja sam se, bukvalno sam pokupila i rekla, dobro, dobro, mi na fakultetu još nismo radili filmsku glumu. Tako da, mislim, i to su neke stvari koje su, kako bih rekla, normalne za naš posao, ali bilo je dosta anegdota, stvarno ne mogu da se setim, ne mogu, danas sam ceo dan mozgala. Mislim, od toga da pričam, pa pljunem žarka, mislim, do toga da nešto ispadne iz ruku, mislim, svašta se dešava, da se zasmejem tokom kadra, to bezbroj puta. Da, ali ovo što si rekla, malo čas, da glumac treba da bude zabavan, tako je, umetnost treba da zabavi i da pouči, i možda, evo, moje pitanje je poslednje, pretpostavljam da je to sada poslednje pitanje, kažu da je, čula sam u stvari komentare neke glumice da je recimo bez veze igrati u pozorištu za decu, da je prelako igrati komediju, da bi ona igrala samo antičku tragediju i tako dalje. Ipak ja kao neko ko je završio književnost i ko puno čitam, smatram da se prave poruke šalju možda bolje kroz komediju nego kroz tragediju, i da ponekad ono čemu se smemo se zato što prepoznajemo svoju glupost, svoje greške ili glupost svog komšije, svog prijatelja. Tako da umetnost treba da zabavi i pouči. Kada si igrala u pozorištu, da li si radije igrala komediju ili tragediju? Ako to uopšte možeš da izabereš između ta dva.
I da li je zaista tako lako igrati, pošto znam da igraš u dečjim predstavama, da li je zaista tako lako i da li treba ni podoštavati pozorište za decu, jer ja ipak smatram da su deca najozbiljnija pozorišna publika? Pa mislim, ovi ne znam koje su to koleginice rekle, ovim putem ih pozdravljam, mislim da treba da se vrate na akademiju. Ja sam odmah posle, u toku akademije, sa svojom koleginicom Jelenom napravila trupu koja je brojila 3 člana. Ona, ja i još jedna naša koleginica i počeli smo da pravimo dečije predstave. I mislili smo da smo napravili genijalnu dečiju predstavu i sada ćemo mi da idemo po Srbiji da to radimo. I tu predstavu igramo već 12 godina. Zove se Zemlja Bajkovija. Ta predstava nije prestala da se razvija uz pomoć dece. Najteže je držati pažnju deci. Najteže. To, ako možete da im držite pažnju 40 minuta, pola sata, to je savršenstvo. Ako uz to deca nešto i nauče, to je genijalno. I uvek ti posle predstave ozbiljno kažu da ti sviđa. Ne. Vrlo, vrlo realno, ako im se ne sviđa, reći će ne sviđa mi se, bez pardona. Njih ne možete da prevarite, postoje tako, u toj predstavi nešto je sakriveno, oni se popnu na scenu, nađu i kažu, evo ga ovde. Ako se neko šunja, oni kažu, šunja ti se onaj pozadi. I oni vrlo dobro razlikuju dobro od, mislim, od zla, od lošeg, od kako god. Ja obožavam da igram dečije predstave, nikad neću prestati to da radim. Jako je naporno, psihofizički je naporno i tada pokazujete da li znate da igrate komediju. Čuveni naši glumci, veliki, neki su i pokojni, su bili veliki komičari, ali su bili veliki tragičari u svom životu. Ja mislim da spadam u te ljude. Ja sam poprilično ozbiljna privatno i tragična, a uvek su me nekako birali za komedije. Komedija je jako, jako teška. Jako teška i ono što jeste najteže, to je što se komedija igra najozbiljnije. To možete da vidite kod velike Mire Banjac, Seke Sabljić, kod Vesne Trivalić, kod, ne znam, ovi sad od mlađih da navedem. Ali možete da vidite koja je to ozbiljnost kada se igra komedija. Ja volim da igram jedno i drugo, ja volim da se bavim glumom. Što bi rekli, ja volim da glumim, jel? Nije mi teško, tako da, ali komedija je teška. Ko to zna, on je pravi majstor. Tako je, slaže se sa tobom, pa eto da da kažem u tom nekom stilu, ne zabavnom, ali onom zabavnom koji može da pouči i završavamo ovaj razgovor. Nažalost, sada smo u karantinu, ali se ja nadam da će pozorište, i sada pozorište živi na YouTube-u, međutim ja se nadam da će pozorište uskoro da budu opet otvorena i da ćemo pored ovih masaka koje moramo da nosimo stalno, videti opet i pozorišne maske. A tada kada se pozorište otvore, s obzirom na to da je Sterija veliki govorio da je teatar lek za bolesti moralne, ali samo za one koji imaju oko da vide i uho da čuju, želim vam i vama i našim svim gledaocima, slušaocima, pratiocima da ipak imaju oko da vide i uho da čuju i kako je govorio Bilinski, kad se otvore pozorište, idite u teatar, živite i umirite u njemu ako možete. Djeco, hvala ti puno, hvala drugari, bili ste sjajni i nadam se da se uskoro vidimo uživo i nadam se da se vidimo u pozorištu. Eto, ostanite dobri, ostanite kod kuće, nikako kući, samo kod kuće. Pozdravite sve koji žive sa vama i verujte u sebe. Verujte u sebe, čitajte, zabavljajte se, svaki dan kada ustanete, pogledajte se u gledalo, nasmejte se, nemojte da ste tmurni, nasmejte se i recite sebi, bit će sve u redu, pa ako je Jelena postala glumica, pa postaću i ja nešto. Hvala ti, Jeco. Vidimo se. Eto. Ćao.